Dalje, tražio sam da mi se objasni činjenica. Kako to da je Broz, a 19.10. kad je postao generalni sekretar komunista Hrvatske, dva dana nakon toga u listu Proleter, napisao odu Staljinu i Hitleru. Pazite, Broz napisao odu Staljinu i Hitleru i jako pohvalio činjenicu da su razorili Poljsku. Rekao da je to blagodat za 300 milijuna bratskih naroda i tako dalje i tom slično. Pa nas ubiše lažima, ubiše nas falsifikatima i što je najgore,